živeo je u gradu, radio u državnim firmama, pa na prekookeanskim brodovima. Onda otvorio privatnu radnju, pa sve to ostavio i došao da živi kraj Velike reke i lovi dunavske somove. Ranko Radojičić, Stara Palanka, Vojvodina, Srbija. Dok sam držao radnju, verujte mi, u sred leta dobijem zapalenje pluća. U stvari, to je bilo ono, organizam. Radiš od jutra do mraka, ali imao sam para. I onda jedan dan mi pukne film i onda u bolnici razmišljam. sad imaš para, ali nemaš zdravlja. Nemaš života. Imao sam 50 kila, onda čovjek od 190 visok. Sa 50 kila, ja bio ko haringa. I onda bilo ono kaubojski, pare ili život. I ja lepo izaberem život, pa tu firmu lepo moju udarim katanac i rekao sam više ne pare kao pare, nego u tom nekom smislu ne interesuju. Hoću da živim, i da radim i da živim, ali da živim normalno. Uvijek se meni, kako da vam kažem, vuklo nešto, sloboda, svaki čovjek hoće da ima slobodu, to je sigurno. Sad ko će da seče, da to sebi priušti, da li brže, sporije ili neće nikako, to je sad već individualna stvar, ko hoće, ko neće da to uradi što pre. Ja sam... Tad tih godina su se izdavale, a uvijek sam voleo, kao mali sam pecao, voleo sam vodu, prirodu. Bio sam i lovac jedno vreme, dobar lovac, pa sam to batalio. I onda sam, pravo da vam kažem, izdavali su dozvole za privredni ribolov na DTD kanalu, OKM sistem, DTD. Red veličina, onda je dozvola bila 1800 maraka. A skuplji stanovi u ono vreme su bili 300. A ovi jeftiniji 100, otkup stanova. Tako da sam ja moju dozvolu u ono vreme uvijek merio kad se s nekim svađam 18 stanova. Za dozvolu smo davali pare, ribar. To je trajalo jedno 2-3 godine. I onda oni su to ukinuli, pa je počelo ono prokleto bombardovanje. Tada... Samo mi je palo na pamet Dunav i Dunav i Bog. Ja sam došao u ovo selo ovdje, iz jednog razloga, jer mi je najbliže od Vršca. A ovdje nikog nisam poznao ni iz viđenja. Baš ni iz viđenja nikog nisam poznao. Bukvalno. Jednog, dva vikendaša od meštanina, ni jednog. I došao sam u to selo, ko s neba i u rebro. Došao sam, doterao sam čamac, kjera i ja. I jednu, posle dotera jednu kamp prikulicu. I tu sam ja tako počeo. Imao sam sreće što je ovo dobro selo, pitomo selo. Nije narod ono da kažeš zao i... Dobro, zavidni smo svi mi jedni na drugog, nije to zavisno. Ali nije, pitom je narod, nije zao narod, dobar je narod. Tako da sam s godinama već idem i na slave i zovu me kad se teli krava da pomozi. I tako da sam se tu ja srodio i sada ovaj Dunav ne bi dao, ja mislim dok sam ja živ, da odavde neće me pomeri niko. To je sigurno, ili da ću bilo šta da radim, Bož daj zdravlja dok možda se izdrži. Možda bi preporučio ljudima, kad hoće da uzmu recimo zavisi, ja mislim da bi im posle deca bila zahvalna. Ja imam jednog sina. Kad bi mi sad tražio pare da mu kupim stan u Beograd, nikad mu ne bi kupio. Nikad, dok sam ja živ. A kad bi mi tražio da mu kupim negde imanje na selu, sad za jedan stan od 50-60 hiljada eura vi ima da kupite, malte ne, po Srbiji celo selo. Sigurno 4-5 kuća. I tu će da preživi sigurno na selu, normalno pričam o radu. Ako hoće da se opari,
nek se odmah bavi od mali nogom trgovinom, inače od rada teško će da se ovaj u ovoj državi. A svaka država, da vam kažem, na kugli zemaljskoj je otprilike ista. Neka je malo uređenija, a neka nije. A to je svuda radnik je radnik, a gazda je gazda. I to je otprilike ta razlika između meni sela i grada, da što se tiče nekih velikih stvari, ne postoji. Isto je ovaj selo i grad. Ali što se tiče slobode i sitnica koje život znači, brate, selo, ne može da se meri grad sa selom. Koliko si ovdje, imaš svoju slobodu i svoje ja i svoje otprilike još uvijek. Ajde ono naše, radim šta ja hoću. Mi se sad nalazimo na 1075. kilometru Dunava. To vam je ušće kanala DTD u Dunav, ušće Nere u Dunav, znači imamo dve reke i tu je bilo iza staro ušće Karaša u Dunav koje je pregrađeno sada, on se sada uliva u DTD. Ovo je recimo ovdje sad što vidite iza mene ovako, ovamo, to je direktno ušće Nere. Ovo ovamo malo dole niže, to vam je Rumunija, inače selo Bazijaš, tu se nalazi jedan naš pravoslavni manastir, tu smo dok to kaže neki duja pokojni, dok smo Bog hodao po zemlji, tu smo išli na slavu kod njih, kod Rumuna, nikad nam niko ni pasuše nije tražio dva dana, to je trajalo i onda magla kut koji mili moji. Inače, ovo, sva ova širina, ovdje pola vode je rumunsko, pola je Rumunija, pola je naša. Naša je ona, da ne kažem, ja sad kako sam okrenut, desna strana. To je naše lovno područje, ovdje mi imamo ovdje lovnog područja oko 33 dužna kilometra. Znači, možemo malo gore, malo dole. Tu se graničimo već sa drugim gazdom voda, a ovo su ovdje gazde Vojvodina vode. I tuda vatamo, eto, ribu odatle živimo. Ovdje di sad stojimo, kad duva Košava, ovdje su najekstremniji udari Košave u Srbiji. Najekstremniji. Ona izlazi dole i kroz Kazan, kroz Đerdap, između ova dva dole brda, od onaj bager dole se vidi što kopa i ovdje odavde udara i odavde se širi preko Peščare, preko i svuda. Inače, najekstremniji udari Košave su ovdje. Zato ovdje ima dosta nanosa drva, balvana, ona nanese loma, flaša i tako. I onda baš nije prijatna obala. I džaba ljudi očiste, ali prva Košava to sve pokvari. Inače, ovdje vam je Dunav i najširi, evo ovdje iza nas. 6 km je širok ovdje. Svađaju se da li je ovdje širi kako kad voda ili je dole u Golupcu širi. Inače, dole je pola Rumunjske, a ovdje je sve naš, ova širina. A dole je pola Rumune kod takozvane Babakaj stene. Ovdje je specifično malo što ima dosta i bagera. Vadi se dosta šljunak. Kao što se i vidi, evo ga vamo jedan vezan, vamo dole. To je malo nama i dobro za ovog soma. Som je rupaška riba, on voli rupu i onda on tu se skriva. E sad to i te rupe treba znati. One i koštaju, pravo da vam kažem. Ostane tu i lenger i svaka čuda od stena, kamen, od broda, od prirode. I onda kad zakačiš mrežu dole, dobro je ako si prošao sa jedno 100 evra štete. Inače, sve košta, ali je dobar teren, dobar je teren i već kad stojimo ovdje, onda da kažem, što se tiče ribarenja i te Košave, ovo je bogat teren ribom iz prostog razloga što mi ovdje možeš jedno 150 dana da radiš, a 150 dana ne radiš, jer ti ne da priroda, vetar ti ne da. I onda znači normalno, onih 150 dana što nisi radio, ostane i ribe. Inače bi duplo više uvatili. Ovdje imam smuđa filetiranog, suprug je to isfiletirao. To je sveža riba, od jutros uhvaćena. To pržimo na ulju, na tiganju, mada može i na roštilju, ali rečna riba se malo teže sprema na roštilju. Usoljena je. Sad trebam samo da je pripremim za pečenje. Stavljam brašno, vegetu i malo crvene paprike. To pomješam
i onda valjam svaki filet u to i pržim na vrelom ulju. Ovo je krompir salata, to je uobičajeno, obari se krompir i luk se stavlja i to bi bilo to. E sada mogu da kažem i za onaj paprikaš. Taj paprikaš spremamo, treba dosta luka da se izdinsta dobro. Tu stavljamo samo som, ide u taj paprikaš. I kad se luk dobro izdinsta, onda stavljamo parčiće soma koji vrlo malo smeju da se mešaju, da ne bi se raspala ta riba. I kad se to malo ukrčka, dodamo začine po ukusu, crvene paprike, može paradajza, može jedan onaj začin za riblju čorbu. To se onda stavlja u rernu da se zapeče i to bi bilo to. Profesionalni ribolov u zadnje vreme, zadnjih par godina, nije više to ko što je nekad bilo. U kom smislu to hoću da kažem? To je postao mnogo malo skup sport. Vi imate dozvolan košta 100.000 dinara. Ajde, tu licencu moraš da polažeš za ribara, ajde, to nije nešto, ali dobro. Položio si pa si završio. Da bi mogli da dobijete dozvolu, mora da otvorite firmu. Firma vas košta još 200.000. To je 300. I da bi bilo šta teli da radite godišnje, na godišnjem nivou trebam bez jednog alata, bez ičega, trebam jedno 100.000 goriva za motor. To je 400.000 da vi niste mrdnuli nigde, otprilike. Bez jednog, bez mreže, bez ičega, bez dobar dan, bez doviđenja. To sada ispada skoro otprilike, ajde, po jedno 40.000 mesečno. Znate kako, ja skoro imam 60 godina, ja da vam dam 40.000 mesečno, to je ipak 100 pare, treba to zaraditi. Pogotovo kažem što si ovde uokviren, ovde ne možeš da radiš kad ti hoćeš, nego kad te priroda pusti. I pola godine ne radiš sigurno. Onda imaš tu i zabranu kad se riba mresti, kad ovo, slažem se, sve je to u redu. Da ti tu država nešto pomogne, ne znam ni ja šta, mogli su te dozvole da nam otpišu, već kad imaš licencu i plaćaš doprinose i poreze, šta me teraš da platim dozvolu? Meni bukvalno, ja ne znam šta je ta država pa uložila ovde, šta ona pustila ovu ribu. Nije, to je prirodni resurs neki, ali dobro, država raspolaže s tim prirodnim resursima, ali hoću da kažem, da nas malo bacaju u sivu zonu, malo odjaviš firmu, malo prijaviš i tako, to je... Šta oni tu da nam pomognu, ne znam ni ja, šta bi mogli. Mogli bi da hoće. Jedna stvar što se meni ne sviđa, to je uopšte... Ma država je, ja kažem, sve države na svetu su iste, ne možeš ti od rada, svaki će da ti uzme, nemoj da mi samo kukamo na našu državu. Takva je, kakva je, dobra. Ali, recimo, zakon o ribarenju, bez obzira o čemu, dok god krčmar napravi račun, nema tu računa. To neće da bude, nikad niti je bilo. E to kod nas ne može, čovjek iz Vranja meni donosi zakon o ribarenju. Ne znam da je jadan ni dije Dunav, ni, ili donosi zakon. Zakon, da se mene, što se mene tiče, napravio 10 puta stroži, ali pravedni. 10 puta stroži. Mogu da napravi, ali pravedni zakon. To je što se toga tiče. Ovde kad dođe, recimo, zima, profesionalno ribarstvo je u 7 najopasnijih zanimanja na kugli zemaljskoj. To treba ljudi, to nisam ja izmislio, to je statistika. Vi zimi ovde, ako upadnete u vodu, kad je voda nula, ako ste upali na sred Dunava, džaba vama i pojasevi i možda imaš šta god oćeš, hipotermija, vi ste za 2 minuta, 3, kraj, nema vam ništa, pojas, možda vam bude ko plovak da vas ne traže puno. Što se samog ribarenja tiče, ako neko misli da si majstor, ovo ono, da vam kažem nešto. U ribarenju je najvažnije upornost. Ova ptica, kormoran ili čaplja, ona stoji pored obale po ceo dan i nije uvatila je ribu. Nije crkla gladna. Znači, upornost je prva stvar. Prva.
da si uporan, da ideš da radiš. Druga stvar, što je najvažnija, to su alati. Dobar alat, u svakom slučaju, nije isto. Isti đavo, ko Fića i Mercedes, zna se šta je bolje. A tek onda dolazi znanje. Jer bez alata, ako ne znaš ništa, džaba ti sve ovaj. Tek je onda znanje. Jer ako ja znam sve, a nisam uporan, džaba, nema od tog ništa. Neće samo u čamac da skoči nikako. Znači, da se ljudi ne varaju, ovo je majstro, ne, upornost je najvažnija. Da si svaki dan na vodi kad budeš mogao i ne boj da se sikiraš, bit će ribe, mora da bude. Neće danas, bit će sutra, nema sutra. Zna se, kad radi riba, to neko pravilo, jedan dan da za nedelju dana, nedelja da za mjesec dana. Što se tiče plasmana ribe, mi ovdje imamo tu sreću u ovoj staroj palanci. To je selo sa 11 kuća, 5 kafana. Tako da mi snabdevamo tih 5 kafana i taman to toliko zimi malo, opet zimi krenu slave, postovi pa se i to premosti. Tako da plasman tržište nam i nije neki problem. Ovdje gdje se sad nalazimo, ovako sada, tačno u otprilike iza mojih leđa. Pa na jedno 100-150 metara od nas. Sad malo tamo duva vetar i talasi su. Tu sam uvatio dva najveća soma od 4 u mojej karijeri. Jedan imao 85 kila, to je ušće kanala u Dunav. Jedan imao 85 kila, jedan je imao 74 kile. Inače, alate, to su somovski alati, pošto ja većinom vatam soma. 90% moje ribe je som. Alat koji se zove senkir. I to je jedna vrsta mišolovke. Poslije ću da vam pokažem dole. Kao mišolovka, on uđe jedan unutra. Zašto uđe, to samo on zna. I ne može da izađe. I problem tog alata, ne radi svako s njime, ali kad ga baciš treba da znaš da ga nađeš. Baca se po sred Dunava, po rupama, po zakačkama, gdje ne može mreža, gdje ne može da prođeš sa sistemom plovljenja ili tako. Znači, ovo je, eto, ta ribarska jedna kućica koja stoji pored vode, gdje mi držimo mreže, eto, štapove i tako, motore, i da ne moramo, da nam je bliže za nošenje i za radnju. Tako. Do sutra odmaramo. Vidjet ćemo sutra šta će da bude. Da bi napravili dobar somovski paprikaš, onda vam otprilike treba i alat da bi uvatili soma. Ovo je jedan alat sličan nekad bubnjevima, nekad. E sad se to zovu senkeri. On se baca, to je jedna obična mišolovka i baci se u sred Dunava po rupama, ali treba znati mjesto. S njim svako ne može da radi, jer kad ga baci ne može ga naći. Treba to i naći u Dunavu. Som uđe unutra, prođe ovuda i uđe ovamo i on ne može da izađe napolje. I to je njegova njegov kraj, kako da mu kažem. Posle toga, kad ga izvadimo, očistimo ga i onda on dolazi ovamo, u
ovde u jednu pripremu. Ovo je ovde moja lepša polovina, ona pravi najbolje paprikaše na Dunavu. E sad, som se očisti i seče se u sitne komade. Ja obično ispanglujem soma. Znači, paprikaš od čiste, čiste somovine, nikakva druga riba ne dolazi u obzir. Recept je najprostiji, samo što je skup. Izdinsta se luk i ovo ide oko između 5 i 6 kila somovine. Kad se som od 5-6 kila ispangluje, to ispadne oko 3 kile mesa. Ostane ono za čorbu i glava i ovo ono, ali ovde ide samo čista, znači somovina. Recept nikakav, da ne kažem, izdinsta se luk, sitno iseckana somovina, jedan začin one aleve za čorbu i to bi mu bio kraj, neki lorbelov list. Ništa se ne dodaje vode, som riba pusti svoju vodu i posle se ovo sve zapeče jedno pola sata u rernu i to je onda kraj paprikaša. Tiče kad zahladni, onda evo, možda snimite ovde ovu moju unutrašnjost. To je sve u minijaturi, ali ja ovde imam sve što imam i kući. Tu je i šporet, i frižider, i televizor, i radio, i osim kompjutera. Sve tu kad je zima, onda smo ovde, evo tu ja onda boravim, upali se vatra, šporet, dok god greje toplo je, dok se loži toplo je, kad se prestane se loži hladno je, koji svuda. Mi recimo, kad hoćemo da uštedimo nešto, da bi bili kao sigurni da imamo para, nešto, onda mi imamo i zamrzivače i zbog viška ribe, ali naš vid štednje je, recimo, riba u zamrzivaču. I to nam je uvek, ovako mi pakujemo i stavljamo ga u zamrzivač. Evo ima tu par komada. I to je nama vid štednje. Kad imamo ribe po zamrzivačima, to nam je kao da imamo i pare u džepu.